Stigao je novi auto u GTA Online i mi smo tu naravno da testiramo taj auto, tako da tu smo na pumpi, to je sa nama Audi iz prošlog GTA videa, a mi idemo da kupimo taj auto. Taj auto je u South San Andreas valjda, tako da samo da uperem prvo ovaj Audi i idemo odmah da vidimo taj novi auto. Tu ćemo i da ga ubacimo u perionicu, malo je prljav, nije baš mnogo, ali... Ja se izvinjavam. $150 pranja auta, god damn. Peri malo, peri. Baci malo, feri. Dobro je, nije loše. Eto, oprali novo auto skroz i sad ćemo da idemo da kupimo. Pozvaću ga isto u onu garažu kao što sam i bio prošli put. Onu novu agenciju. Samo dođem u telefon. Evo ga, u South San Andreas, to je neki D-klase Granger 3600LX. Ovo je, pretpostavljam, kao neki Cadillac fora nešto. Ide crn, ne može, beo ne ide. Gdje ide belo? Gdje si vidio to? Obavezno like, subscribe i uđite u Discord grupu, nemojte da vas sanjam. $1.400.000 košta auto, što je previše po meni. Ali dobro, igrica koliko dugo postoji, svako treba da ima te pare, pa čak i mnogo, mnogo više od toga. A mi čekamo da stigne, dok to stiže, mi idemo do te garaže. Evo nas u najlepšoj i najskupljoj garaži u igrici i čekamo novi auto. Tu imamo Range Rover, ovaj nov sport, koji je isti kao i stari. Mislim, već sam pričao 1000 puta, tu je taj Bentley koji mi se mnogo, mnogo sviđa auto. Rolls Royce itd. itd. Stigo je novi auto, tu je, evo ga. Ogroman je auto, ogroman, ogroman, to je neki Jeep, ali mnogo, mnogo veći, znači Cadillac klasičan. Od pozadi izgleda isto ko Cadillac, koliko dobro, unutra su odradili bruku auto, dok se za Audi nisu potrudili uopšte, to je nešto drugo. Idemo da budžimo ovaj prelep auto. Armor naravno ide na maks, mislim Cadillac, dobro, nemam baš na maksimum, nisam još otključao, a ima ovaj armor plating, tu nisam teo da stavim, nema veze, neka ga. Stavit ćemo sve na maksimum, čisto da je to da bude fora, kad smo već dali tolike pare. Ovo mi se ne sviđa iskreno, to neće da se stavlja. I ovo pozadi mi se isto ne sviđa, tako da to izbacujemo. Engine naravno na maksi. E sad, auspuh. Najbolji je prvi, običan, nećemo da diramo. Haubu ćemo morati da sredimo, to će da stavimo ovako, da izgleda malo moćnije. Ima rakete, brate, to mi nije potrebno, ne vozimo Trumpa po mene. Opet imamo i machine gun, znači i rocket launcher i machine gun, ali machine gun mu daje nekako dizajn dobar. Ali neće. E sad kad smo kod felni, felne mora da se menjaju, ne sviđaju mi se ove felne uopšte. Idemo u SUV, Chrome. Stavio bi mu ove, nekako mi idu s Cadillaca najviše. Koga šiše, bravo. Evo smo napolje, nabudžili smo full ovaj auto i izgleda bolesno. Znači pravi Cadillac, malo sam felne promašio, ali nema veze. Auto je prebrutalan, znači izgleda super, ali sam mislio da je ovaj napred deo hromiran, ali on je zapravo crn. A oni su ga reklamirali kao hrom. I sad meni ne ide u glavu, jer sam ja pogrešio negde. Ne razumem, nije ni bitno. Auto unutra izgleda brutalno, ima ceo ovaj display, sve, volan je prelep, sad ne mogu da ga pokažem. Ali je prelepo sve, znači auto je stvarno super, a slušajte zvuk. Klasična snaga i sila. Sad ćete vidimo brzinu, do duše. Od ovog auta i ne treba da se očekuje brzine jer je on armor, ima puški, svi svašta, klasičan predsjednički auto. Dobro vuče, čuje se i turbo. Evo unutra. Kako je moćan auto, dobro, iskreno, nešto sam očekivao malo više od njega, možda malo moćniji zvuk. Ali nije loše ni ovako. Ima mnogo boljih zvuka u igrici koje mogu da idu uz... Uz ovaj auto, definitivno, ali navikli smo da Rockstar voli da zabava malo. Čudi me da nisu stavili ovaj auto da bude električni. Kako je dobro, gledaj ovo.
dobar je za drift, samo što neće da izvuče. Sad ćemo da ga teramo malo off-road da vidim kakav je, ali mislim da ovaj auto ne ide nikako za off-road. Prevelike razlike između dva točka i lako može da se zakači negdje da se uopšte ne mrneš s mesta. Evo ovdje imamo, sad ćemo da vidimo. Pa dobro, vuče odlično ovaj auto, nije da nema snagu. Čiu. Kuku, izvrnu se. Lele. Nije loš, dobro baca, ali... toliko su ga lijepo izreklamirali, a nešto nisam zadovoljan napred s ovim crnim grilom. I dalje mislim da sam ja napravio grešku negdje, da sam promijenio neki deo. Ali ko zna. Izađe ovaj auto... lagano. E sad će ovdje da vidimo. Ovdje malo teže. Ovdje ne bi ni jedan izašao. Kakva životinja! Zapravo odličan off-road. Genijalan auto. Samo eto taj hrom napravo. Dobro, stavili smo armor, sad smo jači. Samo taj hrom napred me malo nervira iskreno. Inače, auto je perfektan što se tiče tog Cadillaca, predsjednički limuzini i to, SUV. I velika snaga motora. Auto fenomenalan. Sad ćemo da ga zabacimo malo. Gdje je udari u drvce, familijeni moje. Op. Ništa, lagano. Bez problema, ćera. Beži, vozi se tram. Sve ga izlomi čovječe od auta. Ne ostadoše ni točkovi. To bi bilo to što se tiče ovog videoklipa, ako ste uživali ostavite like, subi, share, obavezno zapratite kanal, ima još novih automobila, to jest još jedan treba da izađe, bit će klip uskoro, tako da uživajte i ćao.